Na dole prođete da vidite, ima jedno dole puno. Kod vas generalno imali neka šteta? Pa ne, imao, podrum je pun do kraju. Pa ću da vidiš policiju. I tablicu mi odnese do auto. Vrednju. Nemađu, ja zato izidio, ne bi izašao tamo branio. Ovo se generalno dešava stalno. Jel tako, ovaj problem je sa kojim se suočavate dugo? Pa ne stalno, ali 3-4 godine pa se desi, 3-4 pa se desi, znaš. Kako bi mogao da se reši ovaj problem? Postoji li mogućnost? Onaj kanal na pravi put, da ti kažem. Oni ga zapiše ovi novomalci, građani, nabacu dubre, jer ona ta voda ide tamo u Rogozu. E sad je zapušena i ona od tu dolazi. Znaš, imalo je kanal, ali sad je zapušen i sad ga... Nema koji ni da ga otpuši sad tam. Prvo, ne može se sad otpušiti, to se otpušuje kad je suvo, znaš. Inače, drugo, nema kako da se tako...